Mnogobrojni proizvođači mlijeka iz raznih krajeva Srbije sastali su se u Bogatiću sa ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković, gde su razgovarali o problemima u mlečnom govedarstvu. Mlekari ističu da nisu zadovoljni najavljenim povećanjem premije za mleko i većim subvencijama po grlu i dodaju da su konkretne zahteve poslali ministarstvu. Naši zahtevi su konkretni poslati u ministarstvo. Znači, premija je da se poveća premija sa 10 na 20 dinara, da subvencije idu sa 25 na 40 hiljada dinara po grlu u svim rasama, u Holštajnu i Simentalcima. Tako da mi smo više puta sastajali se ovdje, protestovali smo u Beogradu, prosipali mleko iz razloga zato što smo nezadovoljni cenom, jer u pitanju je naš opstanak. Tako da vidjet ćemo šta ćemo. Mi smo se i danas okupili da vidimo dalje korake, šta nam je činiti, kako ćemo da dođemo do konkretnih rezultata. Vi tražite neku minimalnu cenu, ali i uvoz da se reguliše? Pa mi tražimo da bude minimalna otkupna cena mlijeka 78 dinara plus PDV i da se taj uvoz iskontroliše. Jer zaista uvozi se svakakvo mlijeko, ko zna kakvog sumnjivog porekla, i to definitivno ugrožava naše domaće mlijeko. Tako da država stane na put tom uvozu, da reguliše to, da li će ona to prelemanima, na koji način, to neka oni nađu model i način. Tako da naša minimalna otkupna, to je u pitanju je naš opstanak. Znači, mi stvarno ne možemo više da izdržimo. Godina nas je prošla izdala, bila je jako sušna, kukuruz je slabo rodio, silaža je loše kvaliteta, tako da je stanje više nego alarmantno. Stanje je tako da već godinu dana pokušavamo, nizom sastanaka iz ministarstva, od ministarstva, ministarstva trgovine, od vlade, znači evo, da opet smo došli ovdje situacija jeste alarmantna. Mi smo dostavili kalkulacije još prošle godine o cijeni koštanja mlijeka. Ministarstvo to, da kažem, ministarstvo, vlada, već ko je nadležan, slabo se reaguje na to. Imamo sad uvoz koji nam je ušao mlijeka, koji smo, znači, potopljeni mlijekom sa strane i jednostavno dolazimo u pitanje naša egzistencija. Ovo jeste borba za golu egzistenciju. Velika odgovornost i mlekara. Pa, normalna stvar. Mlekare, ali mlekare ne mogu ništa bez odobrenja država, mlekare, sprega, to je sve zajednično. Ne možete vi da uradite ništa bez nečije dozvole. Vi mlijeko ne možete uvesti ako mlijeko ne dozvoli. Šta je vaš predlog? Pa naš predlog je, znači, mi smo konkretno izašli obustava, znači, uvoza mlijeka ili već kontrola u mogućnostima mlijeka, da se isfavorizuje domaće mlijeko, osačuva ova proizvodnja, i to je to, mislim. Jer zahtjevi su jednostavni, jasni, ništa drugo. Mi smo prinuđeni na ove mere. Ovo će, znači, ovo je danas skup, je, u stvari jeste skup za radikalizaciju tih protesta. Imali smo prvo proteste u Mrčajevcima, prvo kam prošle godine od prosipanja mlijeka, pa Mrčajevci i Beograd, ispred ministarstva. I evo sad nam je ovo, znači, jednostavno, ako se ne oglasi niko iz države, da to nam je, znači, priprema za radikalizaciju protesta. Mača kao mača, mnogo je manje krava nego što smo imali u proteklom periodu. Ja mogu samo reći moje selo da ima, to kažem, mlijeka koliko je za potrebe da uzmem selo. Što drugo. Koji je razlog za to? Jednostavno, sam razlog je cena, glavni razlog je cena. Vi možete da predlažete bilo koje mere ako nemate cenu. A džaba od premije, da li će to biti 20, 30 dinara, ako ne budemo imali regulisano tržište. I neko će voditi računa o brigu o tome, mi ovo je sve uzelo. Mislim, prvenstveno, a stočni fond možete povećati samo ako imate cenu. To je to, nešto drugo, mislim, to je jednostavno. Ministarka Tanasković rekla je da će do kraja marta biti isplaćene sve zaostale obaveze iz 2022. godine, kao i da će svaka mera i javni poziv koji u narednom periodu budu pušteni biti isplaćeni u najkraćem roku i važiće za svakog proizvođača. Pa ja sam zadovoljna ovim razgovorom. Normalno je da su problemi brojni kada radite posao, ali da li je bolje nego što je bilo? Ja mislim da jeste. Sama činjenica da više para jeste danas u poljoprivredi nego što je bilo u prethodnoj i drugim godinama jeste dokaz da mora biti bolje. Da li je nestrpljenje manje, više, ljudi su, to je težak rad i nije sporno uopšte da oni puno provode vremena, njihov rad je 24 sata i zato smo danas ovdje da s njima razgovaramo.
razgovaramo, ali da država jasne signale šalje, da je država jasno dala do znanja time što je povećala budžet, time što je preuzela 15 milijardi obaveza iz 2022. godine, time što je povećala cenu mleka, odnosno u ovoj godini će povećati sa 10 na 15 dinara, time što je povećala subvenciju po grlu s 25 na 30 hiljada dinara, što ćemo finansirati kupovinu novih steonih junica 50%, generalno kupljenih, i to će trajati cele godine, ne mesec dana, da li ste uvezli ili ste kupili ovde na domaćem tržištu, potpuno je nebitno. Ali mi govorimo i dajemo signal kakav je stav države prema primarnom proizvođaču. Njega ćemo štititi, njega ćemo podržavati i trudit ćemo se da on ide napred. Ako ima jednu kravu, da ima tri. Ako ima pet, da ima sedam, osam, deset. To je suština cele ove priče. Ja njih razumem. Njihov rad je krvav, ali ono što oni moraju da razumeju, da treba da se razvijaju. Da ne treba da se grče i da se skupljaju, da ne trebaju da imaju bojazan da idu dalje, da šire svoje farme, jer će samo tako dobiti nižu cenu troškova, proizvodnih troškova. I tu je suština celog problema. Nije suština koliko će, oni ne treba živjeti od subvencije, oni treba živjeti od svog rada. I to je ono što ja njima danas pokušavam ovde i da kažem i ono što hoću, ali sa druge strane da im država da sigurnost. I mislim da je to jasan i input države, stav države i da mi svim onim što radimo u ovoj godini pokazujemo da to nije neka prazna priča, nego da mi upravo to sprovodimo. Što se tiče subvencije, iz prošle godine kreće njihovo plaćanje. Ja sam već mleko platila za četvrti kvartal, mislim, Ministarstvo poljoprivrede, da budem tačnija. Od 22. februara do 24. marta ćemo sve ostale platiti, kako koji dan bude išlo. U svakom slučaju, kad bude jedna mera, bit će za sve. Tako da sve će biti izmireno do kraja marta, a onda idemo od 1. aprila sa subvencijama za 2023. I treću, neće niko ostati oštećen, niko neće ostati da nešto nije dobio, svi će biti izmireni, mi ćemo prosto zdravije ući u 2023. i nema prenosa više dugovanja, nema tih spekulacija oko toga da li je neko ostvario pravo ili ne, zato će biti javni pozivi, oni će trajati mesec dana, ja sam to i sad njima rekla, nakon toga ide obrada isplata u narednih, od zatvaranja javnog poziva narednih meseci po dana će biti isplata i to je to. Na sastanku je pored proizvođača mleka prisustvovao samo jedan predstavnik mlekara, iako su svi bili pozvani na skup, ističu farmeri.